na nivou grada je bilo manje prvaka, tako da i u školi Dušo Radović je upisano jedno odeljenje prvog razreda manje, tako da će u ukupnom broju odeljenja biti jedno ili eventualno dva odeljenja manje, pošto i na selima imamo odeljenja i škole. Upravo se drže uveliko sastanci direktora na nivou grada i okruga, gde trenutno prebrojavamo časove da vidimo imamo li slobodnih nekih časova, koliko će biti tehnoloških viškova i da sve što možemo rešimo na nivou grada i na nivou okruga da ljudi ne ostaju bez posla i da zbrinemo ljude koji su u sistemu prvenstva. Naše škole imaju problem i sa pomoćnim radnicima. Pa naravno, sve je to povezano. Znate kako, ako nema posla za učitelja, za 4 godine neće biti za 18 nastavnika. Ako se ugasi selo, škola u selu, onda neće biti za pomoćnog radnika. Tako da ove godine malo što se tiče finansijskog budžetiranja škola, smanjen broj je pomoćnih radnika iz nekih razloga i pravila, tako da imamo i pomoćne radnike kao višak ove školske godine. Spomenuste sela, samo neki podatak možda gde je najdrastičnije smanjen broj učenika kod vas u vašim odeljenjima na selu? Pa skoro je svuda isto, ali najugroženije su osmorazredne škole na selima, kojih je ranije bilo dosta i sve 4 škole pirotske imaju te osmorazredne škole gde se znatno smanjio broj učenika od 1. do 8. razreda u ukupnom broju. Jednostavno, sela sama sebe gase. Ministar je krenuo od srednjih škola, ugasio je neke, spojio ih je. Da li mislite da će to u neko dogledno vreme da se desi i sa seoskim školama? Pa znate kako, sve što se radi treba da bude rentabilno u smislu plaćanja i isplativo. Dosta tu ima verovatno stvari koje će se rešavati. Nova mreža škola je potrebna i izvesna je u dogledno vreme.